в котором душа работает. Вот эта работа во многом связана с мощностью компьютера, то есть с развитием головного мозга, и, конечно же, с возможностями и дарами Божьими души. Sve ima svoje vreme. Vreme svake vreme. Vreme je za svaku pojavu pod nebom. Vreme rađanja. Vreme rađanja i vreme umiranja. Premudrošću je sve stvorio Bog. Sve u svetu je podložno trulenju, a samo besmrtna duša, netruležna, večno živi. Sve to što je gordi čovjek kao blago stvorio bez tebe, izgorit će do tla. I samo će duša da ostane sa tobom, a tamo za grobom bit će sud. I tek tada duša će da sazna zbog čega je ona bila na zemlji. Blaženstvo večno mi daj, o čoveče. Pazi na sebe i neka te smrt podseća da sve u svetu ima svoj kraj. Samo duša za trujenje ne zna. Čovjeku je određeno da jednom umre, a zatim sud. I zato budite budni i molite se, da biste se udostojili da izbjegnete buduće bede, jer ćete stati pred licem Gospodnjim. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Ove reči hrišćanskog simbola vere nam govore o tome šta nas čeka posle drugog dolaska Gospoda Isusa Hrista. Kada će nastupiti strašni sud, niko ne zna. Ali za svakoga od nas svoj lični apokalipsis nastupa u momentu smrti. Šta nas čeka tamo iza zavese, kada nas smrt nemilosrdno razdeli na dva dela, na dušu i telo? Iskustvo svetoga pravoslavlja govori nam da nas sve čeka lični sud, odnosno mitarstva. Jedinstvena istina, koju niko ne može osporiti, je to što svi mi umremo. Ovu istinu da ćemo svi da umremo, niko ne može da ospori. I ta oblast našeg života nalazi se iza grobnog sanduka. Posle našeg zemaljskog života, ona se javlja veoma tajanstvenom, neki kažu zagonetnom, ali pre svega realno. Crkva nas uči i svedoči mnoštvom primjera o našem zagrobnom životu. Najbolje svedočanstvo kuda naša duša ide posle smrti ostavila je blažena Teodora. Ona je bila blagočestiva monahinja, umrla je i prolazila je put kojim prolazi duša svakog čovjeka. Ali unikalno je njeno svedočenje, jer se ona posle smrti javila i ispričala šta se sa njom događalo kada je umrla. Što ona smogla posle smrti raskazati sve to što s njim bila posle smrti tijela. Etat opet crkva priznaje za realni. Njeno svedočanstvo crkva je priznala kao realnost i time se neprekidno rukovodi. Ali u istoriji našoj bili su mnogi periodi kada je društvo odbacivalo ovo učenje crkve kao vid mitologije, kao neku izmišljenu legendu. U današnje vrijeme odnos ljudi prema životu posle smrti se promijenio u pozitivnom smislu. Ali bez obzira na sve ovo, do današnjeg dana mnogi se sa nevericom odnose prema učenju crkve. Pogotovo kada je u pitanju učenja o mitarstvima, mnogi misle da na taj način crkva
želi da ljude uplaši, kako bi živjeli moralnijim životom. Ali, nažalost, oni se veoma varaju i greše. O postojanju ličnog suda za svako ko se upokoji svjedočio Stari Zavet. Tako se u knjizi Premudrosti Isusa sina Sirahova kaže: lako je Gospodu u dan smrti da da svakom čovjeku po delima njegovim. U Novom Zavetu apostol Pavle također govori: čovjeku je određeno da jednom umre, a zatim sud. Jedan od najvećih autoriteta crkve, Jovan Zlatousti, je govorio: niko od onih koji žive na zemlji, a koji se nisu pokajali za svoje grehe, ne može izbeći mučenja za njih. A blaženi Avgustin je nazvao pravednim i spasonosnim verovanje da se duši sudi prilikom njenog izlaska iz tela. A u Žitiju podvižnika iz 4. veka Antonija Velikog prvi put se opisuje kako se odigrava taj sud. Для того, чтобы большую часть наших современников обратить на путь истины, да бисмо великий дел нашег народа упутили на путь истины. Gospod naš i spasitelj Isus Hristos, uvažavajući psihologiju čovjeka koji ne vjeruje, šalje nam i svjedočanstva našeg vremena. To su svjedočanstva u koja mi svi vjerujemo, na koja se oslanjamo i koja niko ne može da pobije. To je oblast medicine. Profesor Moody, koji se zanimao reanimacijom, napisao je začuđujuću knjigu Život posle života, koja je iznenadila čak i vjerujuće ljude. Ovaj doktor je posle kratkog uvoda opisao tačnu šemu po kojoj se diže duša čovjekova, odnosno te etape koje obavezno prolazi svaki čovjek posle svoje smrti. Kaže čovjek posle svoje smrti. Kak nauka reanimatologija razvila. Ta je nauka nastala posle Drugog svjetskog rata. Odnosno Drugi svjetski rat možemo smatrati prekretnicom od koje počinje razvoj nauke o životu duše. Bez Božje volje to bilo bi nemoguće. Bez Božije volje to ne bi bilo moguće. I zato, ako je Gospod dopustio da se pojavi takva nauka, to primjena rezultata istraživanja do kojih smo došli je opravdana. Sve se ovo događa po volji Božjoj. Это все делается по воле Божьей. Medicina je mnogo dostigla i savremeni čovjek joj slijepo vjeruje. Ali svejedno, tajna života i smrti ostaje zagonetno. Medicina, kao i do sada, ne uspjeva da spase svakog čovjeka. Jer nekad zdravi ljudi umiru, a oni koji su već otpisani ostaju u životu. Lekari leče, a Bog isceljuje. Istinsko isceljenje, odnosno vaskrsenje iz mrtvih, je moguće samo po Božjoj volji. I niko iz ljudi u taj Božji plan ne može da se meša. Ako je Božja volja, to ostaje čovjek u životu. Ako nema volje Božje, bez obzira na sve metode koje primjenjujemo ili lekove koristimo, čovjek umire. Какие бы технические средства не применялись, какие лекарства при этом не использовались, такого не. Воскресение из мертвых je pojava koja je neophodna za ukrepljenje vere, odnosno to se događa sa određenim ciljem, a ne tako samo od sebe. Iz iskustva znamo da su svi ti ljudi koji su umrli, a zatim se vratili u život, posle toga opet obavezno umrli, neki ubrzo, a neki posle određenog vremena. Vaskrsenje iz mrtvih, po mome mišljenju, je neophodno samo za ukrepljenje naše vere. U gradu
U gradu Pinsku živi Ljilja Lučić i pre 20 godina ova žena je bila na ivici života i smrti. Dugo godina posle tog tragičnog događaja ona nikome nije govorila o tome šta je bilo sa njom. A kako bi govorila, kad i sama nije znala šta se sa njom dogodilo. U to bezbožno vreme Ljilja i svi njeni srodnici nisu bili verujući ljudi. I naravno da nisu ništa znali o postojanju zagrobnog života. Pred svadbu meni se usnio san i neki glas mi je rekao, treba da se venčaš. I tako je 3 puta ponovio. Ujutro došao moj budući muž i ja sam mu ispričala san. I mi smo se saglasili da se venčamo. Mi smo ispričali mojim i njegovim roditeljima, ali oni su nas počeli odvraćati od toga, bili su protiv venčanja u crkvi. Ali mi se nismo obazirali na to. Otišli smo na ispovest, na pričest, venčali se u tajnosti i posle naše svadbe, posle 15 mjeseci, u nas se rodio sin. Devetnaestog decembra 1986. godine Ljilja se porađala i pošto je porođaj išao veoma teško, lekari su rešili da je urade carski rez. Момент, значит, такой вот помню последний. Меня положили на операционный стол. Сетям се тих тренутака када су ме положили на операционни сто и инекцију ми ударили у вену. И после неколико минута ja sam sebe vidjela na vratima susjedne sobe. Gledam, mislim se, šta oni ljudi tu rade, kad ono ja ležim. Mislim se, šta je sad ovo? A zatim sam čula, ona je umrla. Priđe im bliže i kaže, nisam ja umrla, živa sam, ali niko na mene ne obraća pažnju. Ja sam se nasmijala na sve ovo, ali me opet niko nije čuo. Sama sam se sebi nasmijala, došla blizu, jednu gurnula sa leđa i rekla, ja nisam mrtva, ali niko ne reaguje. Mislim se, zauzeti su poslom, pa me ne čuju. I jako gurnem rukom doktora sa leđa. Tada je moja čitava ruka prošla kroz njegovo telo, izašla na drugu stranu. Kada sam to vidjela, meni ništa nije bilo jasno. Ruku sam vratila nazad i počela da razmišljam šta se to dešava. Я очутилась в трубе. Вверху свет появился, и я вышла наверх. Вышла наверх, меня встретили две женщины. Видно было, что и после того подняла сам се у воздух. Осетила сам, да сам у некой цеви, на чьем се краю видела светлость. Я сам се попела на верх, а там су ме чекале две жене. Они су биле радостне, дружелюбиве. Ja sam se lepo osjećala. Oko mene je bilo cveće. Cveće je bilo prelepo. Ne mogu reći da je to bilo cveće kao kod nas. Bilo je mnogo lepše. Bilo je mnogo, mnogo cveća. I zelena, zelena trava. Po njoj sam išla, ali nikakvih tragova na toj travi nije bilo. Radosna. Kako bi parila ja, duša moja. Sa leve strane, tamo negde daleko, daleko, čulo se crkveno pojanje, a meni je bilo tako lepo. Na duši sam osjećala veliku radost. Duša moja je uživala. A tamo su bili takvi mirisi, blaguhanje. Dišeš i ne možeš da se nadišeš od lepote mirisa. Slušajući tu tihu muziku, mene je nešto vuklo da joj krenem u susret. Ali te žene koje su me vodile ispod ruke nisu mi ništa govorile. Nikuda idemo, niti sam ja njih pitala o tome. Zatim smo došli do mitarstva. Tada nisam znala šta je to. Došli smo do neke sobe u kojoj su bila 2 čovjeka, 2 muškarca. I tu su počeli da me ispituju, da razmatraju moje grehe. Znam samo da je tih prepreka bilo jako, jako puno. I u meni je počeo da se rađa strah. Na početku ga nije bilo, ali posle prvog mitarstva se javio. Niko ništa nije govorio, ali sam ja shvatila da oni ovdje pretresaju čitav moj život. Ja sam to znala i meni je bilo strašno. Bilo mi je strašno šta će biti sa mnom, ta neizvjesnost.